Aj, cine, i čuvaj se, paz. Paz se. Mama. Znaš šta je šuma? Aj. Znam, nisam prvi put u šumi. Znam da nisi prvi put, cine, ali paz dobro šta je drvo, šta je bandera. Zadnji put kad zbio, bili smo mjesec i po dana bez struje. Dobar dan! Kažite mi, jelo, u ovoj kući živi Mile? Živi! A, konačno sam ga našao. Ja sam samo došao da kažem da smo ja i Mile u vezi. Reci, Dže, onaj tvoj sin dupelizac. Koga si ti to nazvala dupelizcom? Izvim, price, mila moja, baš sam nepristojna. Htjela sam te pitat, Dže, onaj tvoj sin, peder. Onaj peder što mi je čerku uništio. Ja sam već rekao, ja u ovoj kući tražim Milu. I gdje je on? Zašto se ne pojavi u ovoj sobi da razgovaramo? Ja iz ove kuće neću izaći dok se on ne pojavi ovdje da nešto raščistimo. Evo ga. E, nek je i on napokon stigao. Dobar dan, mama. Dobar dan, tata. Dobar dan, čiko. Thank you.